Sad je non stop tam bio i svi su ga poznali. I postaje, je vam jakaj, veli, pa zove hitom, nikom ga ne zvate, nikao. I točka. Tičca. I ovoga, izvoje milicije. Budala. Pa dalje je bio isto potgasan. Ja znam da smo došli, vidike, smo došli, vidike već tam bio kad smo zdigli auto, ne, kad smo ga zakapčali. I tamo dok smo došli do kapijelice, zmislio se čisto malem, ja sam Lado. Tu se sutra gledali na YouTube. Ja sam sigurno gledao. Ja sam Lado Samaro i... Ti si mi Samaro. I evo te jedna tjerka, milicija za nami do Mitrovci. On je stavio uspio dojти do kapijelice. No znam da su već lijepali. I onda su išli deški motere, stiže, neke kadički su. Dogodilo se, kaj je. Mrtav je mrtav. Ne, mori pa si pio kaj. Pa ja sam se nekad snimao sam se, pa nije bio pink kad je bio pijan, znaš. Ovoga, vidi da ide tamo se nabno mlijeka, mi moraš kuhati čim smo ušli. Soba me caca, ja kri se tamo mlijeka, no opet, veli, da si zoba neka će treba, veli, kad boš kuhao, veli. I ovoga, ali da sam ja pajao vidaj, ne dok sam ovoga zgrabili, tako su kao vjetar lisita. Ne znam, vidiš što ga pije s koja strana. Toga struškovca. Pa ga ovdje neće udrio, pa ga ovdje neće udrio. Udrio je haži, ček haži kaj je bilo. Obasi. Što je tamo, zašto to? Izbacivač. Od naše neko je bilo. Ovoga. Ovo su izbacivači pitali za kaj ga pije. Lipo sam od toga. Ta smo stop sami bilo, kaj? Evo sad čače. Ovo se za kosmuri fest. Da bi dodavat, moji biti gotov čak. Ako boš tako Je. Pa moramo tako urete. A čekaj, Daki, pa kam ve ideš? Kaj je dosta? Bože? Dosta je toga bilo, kaj? Hoćeš poruku kako su zigrali? Bojan ti posla. Ajde. Pa daj, odi još jednoga. Ne, hvala. O, kak se ti daš nagovarjati. Znaš kak bo naslov toga na YouTube? Udržno. Daki se da nagovarjati. Ajde, Bog hvala. Ajde, Daki, buk. Kaj da pijača budi ima? No? Prirodni priživljač. Je. Peče se prase. Kako ćeš i unutra malo? Evo, ja tam, možda malo licu stupiti. No, brni se to. Milina. Masa fest sve, vidiš? Ovaj cari dole. Možda nam sad stroni komple. YouTube. YouTube.